Vreme, poštovani gledalci, da vam predstavim mog prvog današnjeg gosta. Ne znam koliko često ste razmišljali o tome da li su određene paparaco fotografije puka slučajnost, sreća ili ipak stvar dogovora. Kako su nastale neke od najskandaloznijih paparaco fotografija? Kako smo otkrili različite afere? Verujem da je velika zasluga i čoveka koji sedi sa mnom u studiju Grand magazina, odnosno Grand televizije. Svi ga prepoznaju vrlo jednostavno, jer je on foto Gaja, odnosno Dragan Gajić. Gaja, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, bolje vas našao. Hvala mnogo što si došao danas kod mene. Znamo se dugi niz godina. Da. I ovo je možda ne slučajno, odnosno vrlo je namerno što si danas moj gost, pa se nadam da ćeš biti iskren i da ćeš mi otkriti kako su nastale neke od paparaco fotografija koje su izazvale baš onako veliku pažnju. Kada kažem paparaco fotografija koja je izazvala pažnju, na što prvo pomisliš? Pa, pažnja ako je baš uhvaćeno nešto spektakularno, ne da pozira kao za manekene, ali to treba uhvatiti, znači treba biti brz i oštar na vidu, da vidiš šta se dešava. I biti na pravo mesto u pravo vreme. Pa i čekati, da, naravno. To da. Uvek znali smo da stajemo ispred zgrada po 5 sati. Po 5 sati? Da biste upecali šta? Da će da izađe u prodavnicu, da će baciti đubre, ne znamo, ali čekamo. Znaš kako, svaka priča ima dve strane i isto tako postoje i ljudi kojima je vaš posao, verujem, katastrova, iskoristit ću tu reč. Pogotovo u zadnje vreme. U zadnje vreme se baš i bune i nešto. Sve je nekako nafilovano. Sve je fair i okej, kao ne to, nemoj to i tako to što si to radio. Znaš, uvek nešto, a dok pre nije bilo, pre 15 godina. Dobro, pre 15 godina su bili raspoloženije poznate ličnosti. Mi smo ih više hvatili, više smo jurili, ne znam, ima ih i sad isto dosta, znači nije to razlog, ne znam, mislim, sad. Pa šta misliš da se promenilo? Pa nekako je sve nacrcano, sve lepo, sve okej, kao i od televizije, i od novina, i tako da nemate neku sad neku fotku baš ono da ona govori, znači mi to zovemo živa slika. To je ipak, od slike se i pravi tekst, a ne tekst mislila. A fotografije nema? Foto nema ta što je sad da li slupa na auto, lupam ili nešto se desilo. Nemaš, nego staviš sliku za ličnu kartu. To je ona. Dobro, ali to opet se vraćamo na ono da budeš na pravo mesto u pravo vreme. Da, to uvek. Kako to uspevaš? Da li imaš doušnike? Da li je to negdje i stvar sreće? Sve ih je manje, znači pre su nam mnogo više javljali, čak i konobar iz kafića ili uvek neko javi, vidio ih je sedi pored ili evo tu ti je taj i taj. Pa nekako gledaš da se ili ušunjaš ili čekaš da izađe ili kroz prozor. Pa smo nešto imali, ali sad niko ti niko ne javlja. Mislim, hoće da javi i kaže to košta. Mislim, šta košta? Ako hoćeš, kaži, to je tebi plusa, ne. I sve tako, krug bez veze. Znači, ne može čovek ni da zaradi kako treba. A i ne znate gde oni sede, ne znaš gde su seli, sede u kraju, u kafiću nekom, mislim, gluposti, ne znam, ne mogu da obiđem ceo Beograd. Ali vrlo često si na pravo mesto, u pravo vreme, i isto tako, eto, jutro si bio. Pa jave, najbolje je da jave baš pevači, to je uvek bilo pravilo, znači, i pre su javljali, tako da što ime njima, je to samo plus. Znači, bolje da izlaze u novine nego... Čekaj, hoćeš da mi kažeš da su većinom te paparaco fotografije dogovorene? Pa nisu, nisu većinom, ali u nekom 20% jesu. 20%? Pa, tu negde, znači, ne znam. Mislim, to mi vidimo, koji mi znamo, pa kad pogledamo, onda kao, pa ovo je... Ili na kamerama kada imamo paparaco lovu ili negde, onda rekao, jao, to je baš providno ili nije providno. Da, mi ćemo pogledati u nastavku neke od fotografija koje si ti zabeležio. Evo, najskandaloznija fotografija, verujem, ovo sam želela da čujem. To je baš proslavljeno, što se kaže, to smo bili zajedno u nekoj pijanci, bio neki rođendan i... Ajde da me vozi ona kao kući. Ovo je Zlata Petrović. Da, i Zlata, ajde kaže da te vozim, jer ona je umirivo pa mene do Karaburme, ajde, rekao. Kao, i sad mi krenuli, svi su mislili da je to bilo tamo na mestu, ali nije bilo na mestu tom.
Nego ona kaže, ja moram stanem, ne mogu više da vozim. Prigustilo. A rekao, stani zlato. I ona stala, ja sam izezan i ja kao da slikam. Ja pijam bio. Ja isto kao slikam. Posle mi u kolima pituli kolo. Ona je samo rekla, mi se vidi. P, ne, pusti. Dakle, tebi je Zlata Petrović dala dozvolu da ti objaviš ovu fotografiju. Ja sam je sutradan zvao. I sutradan sam je zvao, rekao, je stvarno da pustim ono ili ne. Ma ja sam ti rekla, kaže, ako se ništa ne vidiš, to rekao, vidiš se potok, rekao, žuboriš. Tako, ona kada ima pusti. Ja pustim, bilo i na naslovnoj, bilo i unutra isto slike, to je bilo u skandalu kad sam radio tada. I izašlo, kakvi, ja sam posle baš gledao, bilo je ono nešto, za njenu pesmu kao pa hit tog dana, ovo ono, svi su se javljali za Zlatu Pupišulju, svi. Znači, ona je tu prikupila... Če ti si kriv za taj nadimak? Da, ono ipak kao, poslije kad se viđam, ono kao, ljuta, naravno, ih bre, kaže, ja si me urnisao. Ma, rekao, šta ti, ono je super, je. Pa dobro, ti si je pitao više baš puta za dozvolu. Da, pitao sam je, jer ipak je glupo... I to je tada izazvalo ogromnu pažnju. Da, tad je bilo baš, ono, hit. Tada si gostovao svuda. Hit, da, tad je bilo baš, zvali su mi iz drugih novina, bile su strane u novina, kao ja, ovo, ono. To i bilo je u Velikom bratu davno, isto. Tu su voditeljka i jedan izvođač i bili su u sobi. Ja sam nogom samo vrata i tučem blicom na pamet. Mrak je bio. Posle oni davali izjave da su slučajno pali jedan preko drugog, gde oni sami u sobi. A slučajno su se sapleli i pali. Tako mi jurili osmora obezbeđenja gore u Košutnjaku. U Velikom bratu. I nisu mogli da znaju ko je. Nisu videli, ja sam brzo povukao. I onda su vraćali kamere i gledali ko je upao. Ja sam ostao unutra, tada izlazim, rekao, ajde. I tako da urgencija, ono, svi urednik, svi, bilo je iha. Onda sam dao veliki, jalo je bio baš onaj veliki, baš veliki intervju, kao jao, kako me priveli. Ono. Priveli su te gde? Pa da, zato što su Petro i do mene odmah naišli da vide slike, daj da brišemo. Ne, ne, rekao, kako brisanje. Tad u to vreme isto uvek je postao neki... taj program koji se vraćaju sa kartice, vrate se slike. Tako da ja mogu da obrišem, ali mi tu redakciji vratimo. Jer džabe ne bi imali paparacu nikako. Da, tako bi svi brisali. Mislim, jedino da uzmu, kako je bilo pre, film se osvetli, onda nemaš ništa. Tako i sad jedino da uzme karticu, a ne mora da ti uzima karticu. Mislim, jedino da uzmu. I šta bi sa tom voditeljkom ili ostala sa tim što se sapla? Ma ne, to je bilo onako. To je bilo tako... Igrarija. Hajde da vidimo šta si nam još ti pripremio od fotografija. Ja, ovo je na sred Terazija. Teja sa mamom se slika ispred česme na Terazije. Teja Teirović. I ona me nije ni videla. Ja onako, ajde, rekao, vidi ove dve šta rade. Ja sam čak iz Moskve gađao njih tu. Pa čekaj, Gajo, treba se da priđeš i da kažeš, evo ja ću mestovati. One su nameštale, ono, rekao, ajde napravim neku sliku, rekao, ja... I za Vitlancije, ajde, rekao, šta, Teja, možda ide, rekao, sve, paparacu je paparacu, mislim, još dan, preko dana je super. Dakle, tu si se našao slučajno? Da, slučajno, baš, ja idem i da se pustim na zeli venac, ne, ona se tu slikala, mama je slikala, ja, rekao. To je bilo, verujem da bi ti još bolje bilo da se našao na nekom njenom nastupu pa da nam dokažeš koliko je to bakšiš u pitanju. Da, ali ona sve negde tamo vamo, mi više ne jurimo nešto nastupe, onda treba čekati da se oni opuste pa da zaigraju nastupu, to treba provesti vreme, još sad je ova korona. Teže malo, ali dobro, vidimo da se Teja ponaša apsolutno kao sam normalan svet. Da, baš i mama slika nema, ona svetski to došla kod česme. U centru Beograda. Dobro, ona je vada iz Novog Sada, tako da njoj je Beograd. E, ovo je super, ovo je... Stevan Pijale. Pijale, baš ispod dobro, su baš prave slike. Je li ovo paparacu ili nije? Ja sam ga iz autobusa vidio i sišao sam, jer on je vidio sam ga na kiosku. I on, ali tu snimaju, na Karabolim bar snimaju. Ja iz autobusa ga vidim, rekao, ajde da izađem. On možda ide, ja bih. I lepo se udaljio, baš ovo je s velikim objektivom. Gde su baš dobre slike. Mislim, svi su upali, kaže, baš profi. Da, pričao telefonom. Slučno, posle me video. Naravno, jao, kao. Ali ništa ne poli. A reku, gotovo. Mislim, dobre su ti slike, lepo si ispao. I opet slučajno, Gajo. Pa da li da verujemo u te telike slučajnosti? Pa, ima slučajnosti, ima. Da, sede u Moskvi, ovde bio autobusu. Evo sinoć, da vam kajem ekskluzivno, da je sinoć kasnije Žika Todorović na crvenom tepihu. I jedini ga ja imam, nema ga niko.
Postigli imaju na poklonu, on je došao kasnije. Crveni tepih je prošao. Sinoć a ti si čekao premijer. I dalje ili? Ja ostao ispred doma sindikata, znači bez veze. Eto, vidiš. I kad on, on ide? Imaš sreće. On ide, rekao evo ga čovjek. Jer ipak je on bio glavni Nela glumica, tako da ni dvoje, a njega nema, nema, nema. Zadrža se nema 15 minuta, on je malo kasnio i tamo njega. Super, stigao to će izađi u sljedećem staru, sljedeće srede. Da, dobro, pričat ćemo i o tome, ali hajde da još prokomentarišemo ove fotografije. Slobara Danović, sa kim ovo je ovo? Početak. Pred ulazak u prvu zadrugu, znači ona još nije ni ušla, Kija. Dakle, dok su još kao bili u ljubavi. Žena, da. To je 25. maj, to je baš bilo ono, jel trebalo da uđe u zadrugu i taman taj njegov početak kao. I tako da mi je to bilo ono zanimljivo, ipak ih imam, mislim čuvam i dalje sve te slike. Mm-hmm. Jel ipak i ja i on, to je bilo. Dobro, ti si znao tada da će on biti učesnik tog reality programa? Da, znao sam, a za nju ne. I on, ja sam nju pitao, ona kao, ma ne, ne, ona je stjordesa, ona, ja putujem, ja radim. Tako mi je pričala. Dakle, sećam se, sećam nije se. Mogla ni da pretpostavi se, da, šta će se dogoditi. Kad ona posle to ušla i onda ta trojka i to. Da. I eto. Dobro, jeste oni tada delovali da su u ljubavi, da su zaljubljeni? Da li ti je delovalo da postoji neki problem? Pa ne, ne. Ma niko nikad ne ispoljava tako baš. Ovo to tako u javnosti, kad izađu već, kad izađu iz kuće, to je već druga priča. Ko zna u kući, ne znam, ali ali svi tako su okej u ljubavi. Ono je ono, eto, posle pukne. Da. Ko bi rekao šta će se sve nakon ovoga izdešavati, da. Dobro, da vidimo mi šta još imamo od određenih fotografija. Šta si nam još, Gajo, pripremio. Znači, to je, aha. Ovo je šako sa splava, ujutru u 7 sati, znači pevo je, nije stajao. Dakle, nije se provodio, nego radio? To je pre par leta nekih tamo. I priveo njih tri, ne jednu. I vodi tri. E, pa znači, sad. Znači, ne znam šta je možda bilo. Možda samo želim ne znam šta mu pomogu bilo, do taksija. Ja sam izašao i čekao sam ga ipak da izađe, jer vidim da on peva, peva, svanulo. Znači, šta je ovo, rekao ljudi. I rekao, ajde, valjda će izađe, ja obično čekam da ima da će izađe sam, gde ide, da li će taksijem, da li će da vozi ako je popio. Obično te fazone imamo. Mm-hmm. E sad, kad on ide sa njih tri, rekao, joj, gde će ovaj čovjek, rekao, ajde, slikam, dobro je, a i meni već dan, nije u klubu. I tako kako je Šako reagovao kada je video ove fotografije? Ma, to je odmah zvao, jao, pa gde mi uslika, rekao, idi bre, čekao sam, rekao, dujutru je. Rekao, kako ne bi objavio, to je baš rekao, dobro je. Da. I šta je rekao kao objašnjenje? Pa ništa, kao nisi trebao. Ali već kad si objavio, svi nazad oni nema. Tako. Da, pa to je bilo prije ili posle one afere Nedostaješ? Pre. Pre te pre, afere. Pre, ovo je pre IHH. Mm-hmm. Pre, posle je bilo to sa Minom. Da, nije lak vaš posao. Hajde da vidimo šta si još ti to zabeležio. Evo, ovo je. Ovo je Slađa Đanijeva sa Snajkom. Sa Snajkom. Oni tako šetaju, pošto su tu u Beogradu na vodi, onda oni uvek tu da šetaju, ono, tamo uvek idemo, isto čekamo, vrebamo, sedimo i mi u kafiću, pijemo kafu, čekamo da prođe neko. I tako, op, naleti ona. Mm-hmm. Pa ajde, reko Slađa, jeste bez Đanija, ali okej. Okay. Ali može da prođe. Ali Đani radi mnogo, pa onda. A ko je ovo? Ili ovo glumac? Radojčić. Radojčić da Aleksandar. Da, to je ispred pozorišta gore baš na Crnom krstu, ne, ne, ovam u Milan Rakić, Zvezdara teatar. Imao neka predstava, nešto je bilo pres neki, nešto je bilo isto, je bilo pre 2-3 godine već. Mm-hmm. I ja to volim tako kad priča telefonom i to. Obično to i slikamo. Pa ovo je baš bilo onako nekako spontano, on mi nije ni vidio nešto, jer ja s druge strane ulice i on je prilazio. Pa dobro, čovjek pozorištu, ide na posao. Pozorištu, rekao, dobro je, mislim, valja se i glumci nekad i sportisti, predno sportisti najviše dižu frku. Da, šta, oni, koje probleme si imao na terenu? Pa niko, kažem, jedino ti sportisti, glumci, ne. Pa ono, nemoj i tako to, mislim, mm-hmm. ovi stariji, to stariji, pokušaja. Ali ja sam stariji pa prođem sa njima ili neka priča, ovo, ono, već kad me uvatili nešto kao. Dobra, ali neko ali pokušao sportista, fizički da nasrne na tebe? Pa tu je, ispo je bio nesporazum, ne znam, nisam ni sliko, izlazio je golman Partizana, dobro. Sa splava,
i tu da je prolazio, već je bilo, mislim, bilo je 2-3 noću, ne znam ja, tako nešto, ali mislio je da je tu, pošto on u grmu vršio nuždu, i mislio je da sam sliku, a nisam sliku. I onda jurnjava. Aha. Bez veze. Skoro nemam, mislim, nisam slikao, je, što bi te to slikao, kao ja sad se vadim, a teo sam. Što bi ja teo si zlato? A teo sam, ali nisam. To je slikao si zlato. Nisam, jer je baš mrak totalni, nema, Stojković je bio, tada, on, to on je uvek bio ono, ali to jedno vreme ono baš je bio aktualan, on se jurio, ali on je bio ta skitara po klubovima i to, kao Lola Smiljanić i tako, to je ta ekipa koja ide, Volkov. Ali ipak nisi isto, zabeležio. Isto, Volkov isto prati, da, nisam. Nisam jer ni moglo, baš je mrak, mislim, nemao mi neku opremu, ono, to preko imaju mnogo bolje opreme i oni gađaju. Hajde da prođemo još malo po fotografijama, da vidimo šta ovdje ima interesantno. Ovo je bilo mnogo interesantno, jer je to vrać iz Australije, ova... Romana? Romana. Dobro. I gde sedi, to je bilo ono kad ne može u kafiću, ne može nigde, korona. I to baš pored bankomata si je fotografisao. Da. Ja nisam ni primetio da je bio komat. Uopšte, ja sam slikao, u redakciji su vidjeli, ja kad sam vidio, rekao, vas ste ga sročili, rekao, da niste namontirali ovo, ja gledam isto slike, ne mogu da verujem da je bilo stvarno. Jer nisam ni obratio pažnju. Meni je bilo ona bitna, jer ona tu sedi, sedeli napolje, ono, kafa za poneti. I tu su sedeli lepo vreme. I ti si to zabeležio. Kad on automat, i ja iz prkića tog pravo dandi za drveta i polako. Po neku sliku, pa opet s drveta. Dobro, evo ga opet Šako. Da, to je njega već, smo malo to pre jutarnje, komentarisali to je jutarnje, sa tri da. Devojke. Ovih dana se mnogo govori, naravno mi možemo da gledamo fotografije dok pričamo, ovih dana se mnogo govori o reality programu, o učesnicima reality programa. Ti si imao prilike njih da fotografišeš i pre nego što su, evo i Milić Vukašinović, da sada malo da, skačemo s teme na temu, ovo je korone, za vreme korone. Da, u doba korone, deće nego na terasi, malo pije kafu, i trenira. Trenira sa ciguretom u ruci. Pa, on je super, ja rekao šta, ajde njega bar da čekam, pa kad izađe, ajde kad radi. Jer oni svi kad izađu napolje u prodavnicu, ne možeš da ih ni primetiš, otrče, da li će izaći. I ovo mi se posrećilo isto, slučajno. Baš je bilo dobro, nije loše, jer znam da je on niže malo, nije baš mu stan visoko da moram da se i ja penjem negde. Da, ali interesantno, vidiš Milić Vukašinović sa šeširom i trenira. Skroz je u svom pozornom. Pa on šešće ne skida, ja mislim, jedino kad spava. Da, to još nisam spao da zabeležiš. Ko Kari Džinović. Dobro, Rade Manojlović, jel ovdje trenirala? Po nekom džugiranju kao treniranju nekom. Dobro, da vidimo pored Rade Manojlović, da li još neko trenira, koga još imamo? Ne, tako Rada malo voli da na liniji. Pa dobro, Rada je zgodna devojka. Da. Vidimo zašto. Da, evo sad je baš isto nešto, nema u Beogradu, sve nešto je tamo. Kod nje. Nema je neki nastup i slavu. Dobro, Branislav Lečić. Ovo je bilo udarno Lečić sa tom devojkom, to je te prve objavljene sa tom devojkom, jer niko nije imao. Prekoliko je ovo bilo? Pa, ovo je sad izašlo, to je ispred pozorišta, jer on obično vozi motor. I kad uvatiš ovako na bicikli, što niko nema stvarno, opet električna bicikla, dobra. Lijepo ispo. Ovde isto. Ovo je Lečić, da, kad ide, to je sa tom devojkom bio na večeri i to u kraju kod njega i išao je kući posle da ja do kuće kao ispratio, ali jedino da je napolju kao osvetljeno malo, inače ne može baš nešto objektivit po mraku totalno. Misli ti prvi zabeležio njega i njegovu devojku? Da, da, to je bilo to i to su svi jao kao kako si, ali to je isto javljeno iz restorana. Dakle imao si došao. Sedi evo ga tu na večeri i odmah frka, taksi, ajde. Dobro. Ana Sević u doba korone, naravno, vidi se i baca džubre, gde je prestanovala, to je isto bilo pre 2 godine. Je li je žargonski rečeno pecati i sada, kada je ponovo trudna? Pa sada da, ali nešto ne vidimo, ne izlazi, nešto putuje, pojma nemam, i ona i ovaj njen muž nešto, ne znam. Nema ih. Nema ih. Mislim, vrlo bi rado, jer ipak da se ne zaboravi, mislim, opet Ana Sević, Ana Sević. Mislim, nije to... Dobro, koja to ličnost izaziva najveću pažnju? Koga ljudi najviše vole da vide? Pa, ne znam, po svakome neko će kaže ovako, neko onako, neko za ovog, neko za onog. Znači, meni su opet udarni Ceca, Karleuša, Brena. Dobro. Znači, opet i jači, znači,
ne znam, Đani, Mile Kitić. Đanija si jutro spratio, je li tako? Pa jutro se, ekskluzivno je jutro se otišao na turneju sa Sandrom Afrikom, imao je mesec dana turneje po Americi. Jutro si odletao u 10:20 New York, direktan let. Ekonomi klasa. Dakle, ipak je ekonomska klasa. Ja mu baš i kajem rekao, pa kako rekao, ovaj red ovoliki, ono red za New York, jer je to veliki avion, baš pun, direktan let, sve. Ma kaže, ja to ne čekam, ja sam Trajković. On meni kao. Rekao, izvini, nisam te poznao. Dobro, sa njim je bila i Slađa, je li tako? Pa ona ga ispratila. Tako da imam stike u sledećem staru, sledeće srede će izaći to. Ipak ona ispratila, dobro je da ga nije sin vozio, ili tako, on je obično sin, ali dobro je, žena ga ispratila, izljubiše se. Sve kako treba. Sve ok, da. Da. Dobro, ne znam koliko nam je još fotografije ostalo, htjela sam da prokomentarišemo jednu aktuelnu učesnicu reality programa i da mi vidimo neki paparacu fotografiji od pre nekoliko godina i da zaključimo zapravo koliko se ona tokom vremena promenila, ali hajde, ostavit ćemo to da prvo mi pogledamo Olman Show, zadržat ćete samo još nekoliko minuta i onda ćemo da se polako pozdravljamo sa Gajom, sada gledamo Olman Show. Nastavljam razgovor sa Gajom. Gajo, htjela sam da te pitam, jel pratiš ti reality program i koliko zapravo ti moraš da budeš upućen u sva dešavanja, nevezano za reality, nego za naše poznate ličnosti? Pa moramo i taj reality da pratimo i da ipak vidimo učesnike, da nešto pročitamo, jer svaki dan se piše nešto o njima i onda mora da si upoznat da li kad izađu ili već kad su tamo, ali obično kad izađu i čekamo i jurimo ih. Kao što si malo pre, odnosno kao što smo malo pre komentarisali fotografiju od Kije i Slobe, pre nego što se ceo skandal izdešavao, isto tako si bio u prilici da fotografišeš neke učesnike koji su sada i više nego aktuelni. Da, u njihovo vreme kao kad su počeli da budu poznati, pa onda to je bilo u nekom drugom realitiju, ali ipak smo ih išli da slikamo, da imamo slika kad uđu, da imamo slike da objavimo. Samo naravno mora da imaju i priču neku, jer ne može da izdu novine ako nemaju priču. Dobro, sad i te kako imaš priču za ovu učesnicu? Pa, za Lilu, eto kako je ona izgledala. Znači, meni nešto i nije bilo loša, bila mi malo prirodnija nego sad nešto. Onako, ne znam, možda neko drugačije vidi ovo ono gleda, ali ja sam je tada rešto na ulici slikanje, čisto da imamo, da li će ide za intervju ili za neku reportažu, ajde da slikam, i tako se bio dogovorio, jer sve ih zovemo pre ulazka u reality da ih slikamo, pa ih vrtimo, a ima ih vala mnogo. Ali nikad ne znaš ko će da napravi neku frku ili neće. I onda trebaju svi. I onda da li je 20 ili 50 njih, sve slikamo. I onda vidiš na kraju koje frku napravio. Samo što nam da dođemo do svih. Onda oni su zauzeti kao, uvek tako pričaju. Te nemaju vremena, te... Dobro, to je bilo pre reality. A koliko se promene i učesnici reality-a nakon što izađu iz reality-a postanu poznati, a koliko se promene i oni koji učestvuju u različitim muzičkim takmičenjima? Pa svi se promene. Jel polete u nebo? Pa neko više, neko manje, ali uglavnom su uvek, ono mi kažem, utripovani. I onda su neke zvezde. Tako, me najviše nervira kad im pišem i ajde neko slikanje ili nešto, bar ipak, jer ne može i savataš, mislim da čekam ceo dan ispod zgrade da li će da izađe. Oni ignore, ništa da napišu. Pa bar kaže neću, zdravo ili nešto, ne, ništa. Ne, onda me to nervira. Jel si sada na nekom zadatku, moram to da te pitam za sam kraj tvojeg gostovanja? A danas nešto i nema, ali bit će, možda će bude popodne nešto. Jel postoji neka afera na pomolu? Pa ništa nema. Ništa se ne dešava, totalno su se svi smirili. Čekamo da recimo nova godina, možda bude nešto sad, za koji dan. Dobro, odgovori mi za sam kraj, šta smatraš tvojim najvećim uspehom i recimo fotografijom za koju si najponosniji? Pa svaka mi je fotografija na svoj način, znači ja uvek kažem, možda stavite 5000 fotografija, svaka je nekome... Ok, i taj konzilijum bi rekao, njemu se sviđa ova, njemu ova, njemu ova. Mislim, meni je svaka ono dobra, čuvam i dalje, kao na nekom mom serveru, pa ipak šta sam radio kroz celo. A ličnost na koju si najponosniji da se uspeo da je fotografišeš? Pa lično, svi su isto tu. E, pre Gajo, ništa konkretno mi odgovorio. Svi su isto, mislim, ono, svako je dobro slikati, ne radim ja bukove, pa da bude sada, da su oni u studio slikali,
nego je to sve neka spontana slika. Ništa, ja ti želim onda još mnogo sreće, s obzirom da si mi rekao da dosta tih fotografije je upravo nastalo zarad tih nekih dobrih okolnosti. I onda da se to još družimo, kojim povodom ovo je bio prvi put, ne poslednji. I hvala ti mnogo što si došao danas u Maksi. Hvala i vama. Evo, samo da kupe paparacu. Da pogledaju još neke fotografije. I star, i to je to. To će u sredu opet izađe novi sa naravno novim nekim slikama i paparaco je mesečnik, ali je vrlo dobar. Da. Baš ima dobra slika i priča. Hvala vama. Da. Sa mnom je bio Gaja u prethodnim minutima, a u narednim minutima ćemo promovisati novu pesmu. Do tada slušamo Filipa Mitrovića i numeru Virus.